svima. Ćao. Ćao, ćao. Mene i Gocu znate svi, a ovo je Jole. Ovo je Algica. A to je Algica. To su naši prijatelji. I evo, krenuli smo na novu avanturu i na novo putovanje. Tako da, ukoliko volite putovanja, avanture i da zujite svugde kao mi, onda ste na pravom mestu i na pravom ste kanalu. A gde danas idemo? Danas smo odlučili da idemo svi četvoro, idemo malo do Bosne opet i idemo do Tuzle, kod naših isto prijatelja. Ali prvo idemo na Pite, kod Radeta, to moram da naglasim. Idemo prethodno u Bijeljinu kod našeg prijatelja Radeta. Tako da Rad ima jedan lep restoran, vidjet ćete sve, restoran se zove Šampion, tu su domaće pite ispod sača, tako je, tako je. Tako da, ko prolazi kroz Bijeljinu, obavezno u Šampion, sve ćete vidjeti, sve ćete putovati što se kaže sa nama, tako da vidjet ćete kako ćemo se provesti u Tuzli. U Tuzli inače imaju ona Panonska jezera, verovatno ste čuli za to. Tako da idemo i to malo da obiđemo, to malo da snimimo, malo i da se kupamo uveče u izlazak. Tako da avanturu nastavljamo dalje, nećemo puno nešto sada snimati. Usput, evo, možda koji kadar sa granice, koji kadar do Bijeljine i onda nastavljamo dalje. Tako da pratite i ovu našu današnju avanturu. Šta mi Olkica radi? Malo ovoga, malo ovoga. A sad ovoga, pa neće. Pa ovoga. Ja hoću da se odreknu slatkiša, vidite šta mi ona radi. Kako ja sad se odreknu? Nema šanse. Da. Olkica, stvarno. Znači, nema ni to radi. Pa kinderica mi je onako. Kinder je kinder. Ipak sam se odlučila. Evo, došli smo na granični prelaz Rača, ali gužva je jako velika. Tako da, kad ćemo preći, ne znamo. Ništa, mala pauza ovdje na granici, pa nastavljamo dalje. Prešli smo granicu za jedno pola sata, stvarno vidjeli ste koja je kolona. Mislim, ja, ovaj nam je policajac rekao, ako se sutra budemo vraćali tuda da ponesemo sendviče, znači bit će ogromne gužve. Na preporuku njegovu ići ćemo na Pavlovića most, tako da je to to. Evo sad, prešli smo Drinu, ja, idemo na bosansku granicu i to je to. Tako da, nadamo se da tu neće biti tolika gužva, ali nije. Koliko ja vidim. Motor, majka. Da. Inače, Jole i ja vozimo motore, tako da smo navikli da se dobre, kolone... Dobre, mi smo i za vas. Da. Gospodje se voze. Tako je. Nekad smo se i mi voze. Jeste. Tako da smo navikli da obiđemo kolonu, što se kaže. Ovaj put mora ovako. Kod nas vidjeli ste kolika kolona bila, a ovdje nikog. Tako da je... Sanci su organizovani. Tako je. Tako da je problem kod nas na granici, a ne ovdje. Evo, stali smo na prvu benzinsku pumpu. Da promijenimo eure. Koliko je? Za 100 eura smo dobili 200 maraka. U stvari dali smo 100 eura i 300 dinara i dobili smo 200 maraka. Tako da je to taj kurs.
ušli smo u Bijeljinu, idemo pravac kod našeg prijatelja Radeta i brata mu Nevenka, idemo na pite, idemo malo da napravimo pauzu i onda nastavljamo put ponovo za Tuzlu. Tako da vidimo se u, pratite, tako je, u restoranu Šampion. Ko voli dobre pite, znači restoran Šampion, i to je to. Mi nastavljamo dalje, idemo za Tuzlu i eto, lepo smo se najeli i put nastavljamo dalje. Da. Nikola, ovo je Goca, ko ne prati ovaj kanal, odmah se preplati, link, like, share, subscribe, ti tetka, baba i strina. Hvala lijepo. Evo Ike, može da se okrenete malo, to je to. Eto ga. I evo nas, stigli smo. Došli smo u centar Tuzle, malo da se prošetamo, malo da vam snimimo, da vidite kako to izgleda. Idemo da možda popijemo neko piće, neku kaficu i tako, tako da sve ćete vidjeti kako sve izgleda. Evo vidite, ima tu nekih malih, sitnih uličica. I evo ga glavni ovaj trg. To mi jako je vruće i sve, ali ima sveta. Mislim, sad je ljudi po kafićima, kao što vidite.
Evo vidite ovdje sad isto, levo. Ima baš puno kafića i svega i sede ljudi. Uživaju i tako da, eto, to je to. Eto, vidjeli ste kako izgleda centar. Sad ćemo sesti da popijemo neko piće, neku limonadu i tako. Šta kažeš ti ovdje su, kakav ti je ovaj? Ja, kako ti je lepo Tuzla, znači predivna, baš onako stari grad, lepo, onako ono po zonu. Starinsko. Ovaj trg je baš jako lepo, baš lepo, kafići su svuda. Znači, osveženje, lipo je vreme, tako da sad još dobre vibracije. Onu kaficu. Iz Filđana. Filđana i onda pun popor. Da, da. Ekstra. Idemo sad nas tri, idemo da pazarimo nešto na pijacu, to je kao neki zatvorena pijaca, sad ćemo da vidimo šta je i mi smo prvi put tu. Ljepota cena, ljepota. Nisi nama sve snimao, sve ćeš da snimiti. Gledat ćete se, samo nas pratite, gledat ćete se. Gledajte televiziju. Novosadska. Da. Aj, neka vas svugdje pomalu. Da, reći će vam Lejla gde ste. Algice moja, je li ti toplo? Jako mi je vruće. Je li vruće? Samo da se spustim u taj slani bazen, malo da se osolimo. Bog te, znači evo. Ljudi se već raduju što će biti na Novosadskoj televiziji. Evo, videli ste šta je, kako im je pijaca, okej, ono, otkriveno je, dobro je. Evo nam i Lejla se pojavila. Da, moraš im reći Lejla za koje ćemo biti. Sve kafić do kafića, znači svaka uličica je za sebe, kao naša Loza Telečkog, ali mislim ovo mi je još lepše u svakom slučaju, ono je jedna ulica, ovdje smo u 1000 nekih malih uličica i još jedan trok ste vidjeli, tako da idemo sad dalje. Evo, popijemo piće, idemo u smeštaj, preslačenje i jezera. Ovo iza ovde, to vam je najčuvenija roštiljarnica u Tuzli, limenka čuvena. Tako da tu svi ono koji su došli u Tuzlu, tu se jede, ćevapi, roštilj i tako. Tako da, evo, a preko puta su jezera ova, vidite. Mi sad odasmo u smešte da se raskomotimo, obučemo kupaći i onda i mi idemo tu na ta jezera. I danas popodne, celo popodne kupanje. Tako da vidimo se na vodi.
Inače, ovde je neka prečica do jezera, pošto nam je blizu tu smešte, pa smo prečicu našli kroz ovu lepu šumicu i to je to. Tako da, eto. I evo nas, sad smo došli ovde na jednu lepu lokaciju, kao neki vidikovac, to nam je usput, čisto da vidite malo panoramu Tuzle. I evo. Vidjeli ste, ovdje smo na ulazu na jezera ova. Ulazimo unutra pa ćemo vidjeti kako izgleda. Jule, koliko je bilo? 24 marke. 24 marke za nas četvrti. Dobro. Evo malo idemo i u vodu. Inače ovdje voda je na jezerima baš slana, tako da, eto. Koliko je slana? Voda je divna. Divna. Da, da. Voda je alge. Snimaju algicu, kupačice. Da, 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 da. Da, da. Ona pliva sama. Znaš što kažem, ona samo na moru možda prijavlja, a ti si to ne. Samo u slanoj vodi. Samo u slanoj vodi možda. Neka, neka. Tako da zaista je voda pretopla i slana. Evo, mi ćemo još malo ovdje da se brčkamo i onda idemo u smeštaj, preslačenje. I naravno, večeras izlazak sa našim prijateljima, idemo malo druženje i tako. Tako da sve ćete pratiti, sve ćete vidjeti. To je to. I evo nas, idemo sa Panonskih jezera. Mnogo je lepo stvarno. Baš je prelepo. I smiruje, prelepo, baš kao da si na moru. Znači ono, kao Panonsko more. Ne Panonska jezera, nego Panonsko more. Mnogo je lepo, da. Znači stvarno. Naše sve tople preporuke, iz prostog razloga, nama nije daleko iz Novog Sada, nekih 220-230 km. Ali doći ovdje na vesti jedan vikend ili nedelju dana, mislim, nebitno. Ja, baš je dobro, skroz je dobro, stvarno. Ljudi su gostoprimljivi, cene su okej, okay, tako yes. Da, super. 3 hours later. Jevo nas, tu smo sad u centru malo, došli smo da se prošetamo.
I tako, tako da, evo ovdje je baš puno sveta. Da se prošetamo, da uživamo, da vidite kako je lep centar, stvarno je krcato, znači ljudi. Znači puno, puno. Jel tebi je bilo lepo danas na jezerima? Bilo mi je, pa, nezaboravno. Naučili smo i da plivamo. Ali stvarno nezaboravno. Svaka čast. Plivamo kao... Spričali se, prelepo je bilo. Kakva je voda, ambijent, sve? Voda jezera. Lipa, slana, topla, baš je bilo dobro. Super, super. Super voda. Super. Vidite vi šta je ovdje, svi kafići puni. Vidite sad kako izgleda u večernjim časovima ovaj trg veliki gdje smo se danas snimali, zaista velika gužva. Next day. Ćao svima. Ćao, ćao. Evo novi dan, novo jutro, novi dan, nova avantura. Vidjeli ste kako nam je bilo sinoć, kako smo se provađali preko dana, kako smo se provodili. Tako da eto, mi smo bili jako zadovoljni. Kupanje, zezanje. Opuštanje. Da. Tako je. Uveče išli na večeru sa prijateljima našim i to je to. Tako da evo, danas nastavljamo novi dan. Pratite, vidite gdje idemo dalje. Tako je, pratite nastavak ove avanture i da vidite kako ćemo svi danas provesti. I evo nas, došli smo opet u centar, idemo da popijemo neku kaficu, da se nađemo sa prijateljem Amerom i tako da bez jutarnje kafe ništa. Evo, popili smo kaficu sa našim drugom Amerom. Evo sad idemo nešto da klopamo, malo neka čorbica, nešto. I to je to. Tako da, nastavljamo avanturu dalje. Sjeli smo na čorbicu i sve, znači prava begova čorba, da to pojedemo pa da uživamo. Tako je, izgleda lijepo, a verujemo da je ukus zabor, sad ćemo da probamo. Jako, jako dobro, jako. Eto, lijepo smo se naručkali, prave dobre begove čorbe. Tako da sad punih stomaka nastavljamo dalje, tako da se i naša avantura nastavlja dalje. Jole, kako tebi bilo? Ekstra, a? Top! Svaka čast.
Evo nas sad, kao što vidite, došli smo, blizu smo etna sela Stanišić. Tu ćemo da napravimo jednu malu pauzu, pošto idemo na Pavlovića most, granični prilaz, i ovo nam je usput. Ajde, eto, malo i da vam snimimo, da vidite kako to izgleda. Verovatno je većina od vas i bila tamo. Ko nije, sad će da vidi kako to lepo izgleda i šta tu sve ima. Posle toga nastavljamo na granicu i to je to. Nismo hteli da idemo na Raču tamo iz prostog razloga, zato što juče kada smo dolazili, policajac nam je rekao da ponesemo sendvič ako se budemo tu vraćali, jer su ogromne guže, da bi imali šta da jedemo u koloni. E, tako da nećemo sad ništa, nećemo ići, kako se zove, ponovo na Raču, nego idemo tu na Pavlovića most. Ja tu usput nam je to selo Stanišić, pa da vidite kako to izgleda. Vidite koje to su ogromne guže ovde na Pavlovića mostu, tako da se nadamo da ćemo preći bar za jedno pola sata. Evo, ušli smo u Srbiju, prešli granicu. Sat vremena smo čekali na mostu od kućice do kućice. Zaista neverovatno. Znači, ko nema klimu, vode, teško bi izgurao. Sendviče, što kaže onaj policajac isto. Tako da evo, idemo prema Bogatiću, nastavljamo dalje i to je to. Znači, neverovatne gužve su, nedelje, idu ljudi ovamo, onamo. Pa, ko to zna, tako da nastavljamo dalje avanturu. Nas uz put do kuće. Čekaj, Olgice, gde idemo? Pa kod Gavre. E, to je to. A ko je Gavra, pitanje? Idemo kod našeg prijatelja Gavre, što ima motoklub MK Batana, što je i osnivač motokluba i sve. Idemo malo kod njega u kafić, napravimo pauzu. Pauza do Novog Sada, tako da kod njega popijemo piće i tako. Tako da, evo, tu ćemo napraviti pauzu kod Gavre u kafiću. Eto nas, idemo polako prema Novom Sadu. Idemo kućama, naša avantura je završena za ovaj vikend. Što znači da sledeći vikend idemo ponovo na neku drugu avanturu. Lepo smo se družili, uživali smo s našim prijateljima. Ne znam kako je vama bilo. Super, je li vama bilo lepo s nama? Rekla, prelepo. Eto, nama je drago.
Nama je mnogo drago što smo se družili ovaj vikend, što smo išli zajedno i naravno što smo zajedno u ovim našim avanturama i to da budemo zajedno u ovom filmiću i to. Tako da, eto, još jednom želimo da se zahvalimo i Ameru, našem prijatelju i Lejli. A, zaista smo nas fenomenalno dočekali, fenomenalno smo se proveli svaki put kad dođemo u Tuzlu, to tako bude, idemo ovamo, onamo. Tuzla je zaista predivan grad, vidjeli ste koliko je gužva, kolika je koncentracija ljudi i uveče. Tako da, ko može i ko ima vremena, naše tople preporuke da idu i na to, ta dva, tri jezera tu što imaju, zaista ono i voda je slana i maltene kao na moru i to. Tako da naše sve tople preporuke. A i onaj vodobod je prva liga. Tako je, tako je, tako je, tako je. Ništa, pošto naši prijatelji su sad došli i Ole i Olgica, oni inače žive u Nemačkoj i sve, i oni su sad malo došli na godišnji odmor ovde. Tako da mi planiramo uskoro da idemo kod njih za Nemačku, tako da uskoro očekujte još jednu avanturu, po Evropi. Tako je. Ja na turni. Jeste. Eto, jel imate vi još nešto ovako da kažete? Ništa, to bi bilo to. Nas i dalje znate ko smo, šta smo. Ovo je Olgica. Ovo je Jole i ukoliko vam se sviđa ovaj video isto, ostavite slobodno neki komentar ako imate nešto da pitate, slobodno napišite ispod dole. Mi ćemo svima sve odgovoriti, sve što i mi znamo da vam odgovorimo. Tako da obavezno lajkujte ovaj video, ukoliko niste zapratili naš kanal, zapratite naš kanal i to je to. I mi se vidimo u sljedećoj avanturi. Ćao! Ćao!